gledate novu epizodu Zvezdinog izazova i znam da jedva čekate da vidite da li će se i vaš snimak naći u njoj. Prošli put vam je Đota zadao trik i stiglo nam je puno vaših odgovora. Sve ćemo ih prikazati i zato istog trenutka krećemo sa gledanjem. Ja sam sve teška ne budi ti, neka se ostvare svi naši svi. Preko sto reci, zvezda sam ja, ponosni hrabri. Oni bit ćeš sreći, Delija ima, ne zna se broj, i svaki je od njih prijatelj tvoj. Trofejno nebo, suze i zno. Ni suvo zlato, novac svo blago. Ništa ko zvezda, nije mi drago. Na kugli postoje dimovi slavi, a samo je jedan u srcu glavi. Da napravimo malu pauzu pred narednu grupu vaših snimaka, koji ću iskoristiti da vas podsjetim da se prijavite na kanal Zvezda Kids. Kliknite subscribe, a mi nastavljamo dalje. U srcu glavi, kada je teško, uvek se sedi. Zvezda je najbolja na planeti. Svetaš kaj ne budi ti, neka se ostvare svi naši sni. Preko sto reci, svetaš sam ja, ponosni hrabri, Delija. Ja sam svetaš kaj ne budi ti, bit ćeš jači bolji, bit ćeš sreći. Delija ima, ne zna se broj, i svaki je od njih prijatelj tvoj. Sigurno sam da je Đota već zadovoljan kako ste izveli ovaj trik, ali ima vas još. Gledamo i uživamo. Ja sam svetaš kaj ne budi ti, neka se ostvare svi naši sni. Preko sto reci, svetaš sam ja, ponosni hrabri, Delija. Ja sam svetaš kaj ne budi ti, bit ćeš jači bolji, bit ćeš sreći. Delija ima, ne zna se broj, i svaki je od njih prijatelj tvoj. Crvena zvezda je život moj. Trofejno nebo, suze i zno. Ni suvo zlato. Ne brinite, to nije sve. Ali moram da vam kažem da na Zvezda Kidsu možete očekivati još jedan klip sa Đotom i Zvezdinim futbalerom. U srcu glavi, kada je teško, uvek se sedi. Zvezda je najbolja na planeti. Ja sam svetaš kaj ne budi ti, neka se ostvare svi naši sni. Preko sto reci, svetaš sam ja, ponosni hrabri, Delija. Ja sam svetaš kaj ne budi ti, bit ćeš jači bolji, bit ćeš sreći. Delija ima, ne zna se broj, i svaki je od njih prijatelj tvoj. Bilo to, a pošto ste svi sjajno odgovorili na Đotin izazov, mislim da je najpravednije da pobednika izvučemo.
Nikola Živadinović, čestitam ti. Ti ćeš dobiti nagradu od Crvene zvezde. Zvezdini futbaleri su na zasluženoj pauzi, ali tokom nje u naš klub stižu neki novi igrači. Zato smo zamolili naše prvo pojačanje Dušana Jovančića da vam zada novi izazov. Pozdrav svim zvezdašima, ja sam Dušan Jovančić, novi futbaler Zvezde i za prvi put ništa teško. Videli ste zadatak, a ja Dušanu želim puno sreće u Zvezdi i mnogo pobjeda i trofeja. Sada ste vi na potezu. Ponovite ovo, možda nešto i dodajte i pošaljite nam na mail ili putem Instagrama koristeći hashtag Zvezdini izazov. Dok čekamo vaše odgovore, naši fudbaleri će se okupiti i početi pripreme za novu sezonu. Što znači da se brzo vidimo u sljedećoj epizodi. Ćao!